I imat ćemo prilike da popričamo sa jednim zaista fenomenom, u pitanju je Bogdan Ivković koji nam dolazi iz Vlasotinca, tako da molim vas nemojte da propustite večerašnju emisiju, budite sa nama sve do 19 sati. Dobrodošli. Zato sam i rekao da ostanete sa nama do kraja večerašnjeg programa. Eto, imam to čast i zadovoljstvo da ugostim Bogdana Ivkovića i njegovog oca Slavišu, pre svega dobrodošli. Sad, kad spomenemo Bogdana, odmah prva asocijacija, ono što ste imali prilike da vidite i na našoj državnoj televiziji, i na mnogim drugim kanalima, ali i na Discoveryu, na BBC-u, čak i u jednoj nemačkoj emisiji su naši prostor za malog Bogdana. A po čemu je zapravo mali Bogdan specifičan? Mali Bogdan je specifičan po tome što ima retku energiju, znači za jednog 7-godišnjaka dete posjeduje, da ne licitiram, ali nekoliko hiljada puta veću energiju od prosječnog čoveka. Znači svaki čovjek ima neku energiju, a Bogdan to ima mnogo jaku energiju. Kada ste vi zapravo to primetili? Pa to zapravo je primetila supruga, još kad je bio beba, ali nije nikom pričala. Iz prostog razloga da ne bi dete podržalo ruku ili posmeh ili bilo čemu na čemu ne bi kao roditelji bili ponosni. Ali nije htjela reći ni meni. Znači to je bilo pre 4-5 meseca, tad je rekla prvi put javno da Bogdan ima tu moć privlačenja predmeta. Ona je sa njim u trudnoći dobila epilepsiju, koju je Bogdan, Bogu hvala, znači od par puta to anulirao, tako da žena sad ne pije lekove i nema epilepsiju. Kako zapravo Bogdan privlači predmete, možemo da pogledamo, nadam se da je materijal spreman. Naše kolege iz Leskovca su nam to dostavili kada ste gostovali kod njih, znači kada su radili prilog o malom Bogdanu. Bogdane, kako to, mislim, šetao si se jedan dan pored stola i odjednom viljuški kašike za tebe se zalepile. Pa da. Šta se tebi dešava tada, recimo? Evo ovdje imamo prilike da vidimo, pazi, ovo stvarno lepi se. Oda lepak imaš na grudima. Šta se dešava zapravo? Šta ti osjećaš tada? Pa, kad mi stave viljuške i kašike, osjećam da je hladno. Aha. A kad sam upučen, osjećam da sam vruć. Aha, znači sad vruć? Da. Jeste, a? Oni su stvarno energija čuda. Evo vidim ovde ne samo kašike viljuške, nego raznorazni drugi predmeti. Da, apsolutno može, znači bilo koje predmete na bazi plastike, stakla, keramike, što mnogo je dovelo u sumnju sa magnetizmom, jer Bogdan nema magnetizam. Bogdan ima tu veliku energiju prirodnu koju može da privuče razne predmete. Osim tih predmeta, izuzetno je uspešan u lečenju izuzetno teških bolesti. To sam zapravo htio da pitam, s obzirom da džaba se ova energija, ako se nakumulira kako treba i ako se ne koristi u neke dobre svrhe, korisne svrhe. Bogdane, ti lečiš druge ljude? Da. Kako ih lečiš? Mamu sam izlečio kad sam stavio ruku na glavu. Tebi je tada onda šta, vruće ti je tada kad to... Kako se osjećaš posle, si iscrpljen, ili ti je teško posle svega toga, ili... Pa, kada stavljam na mamu glavu, i onda je na moje ruke vrućo. Jedino, vruće sad... Jeste. Koliko znam, i druge kuće, druge televizije su se zainteresovale za ovakav fenomen, možemo slobodno da kažemo. Šta oni kažu? To nisu videli, verovatno, šta kažu? Ne, nisu videli. Prvi je pozvao naš vodeći stručnjak iz oblasti fizike, profesor Nebojša, on radi u Beogradu u Institutu za fiziku. Znači, on je hteo da dođe kod nas kući i da sve to ispita. Kaže da ne postoji isprava i naprava i treba tek da smisle načina kako da ispitaju tu energiju koju Bogdan posjeduje. Onda, kad smo bili u Beogradu na snimanju za BBC, Najveće misterije sveta, tu je uvrstan Bogdan
kao najveće čudo, znači Evrope i Balkana, i zbog njega su došli produkcije iz BBC-a, a voditelj je iz CNN-a. Čuveni voditelj, dobro. Aha. E sad, malo čas mi pre ulaska u studio rekli ste da je bukvalno pomogu i devojci koja je bolovala od multiple skleroze. Ne samo toj devojci, znači da se pogrešno ne shvati ovo naše gostovanje i cela naša priča, mi ne primamo ljude kod kuće. Znači, Bogdan je apsolutno podređen školi i igri. Tako je. Znači, kod Bogdana, kad bi neko hteo da dođe, znači to bi bio baš neki moj veliki prijatelj ili rođak, blizak rođak. Znači, za šire ljude ne, izuzetno kad neko baš mala osoba ili, znači, nismo dostupni javnosti za lečenje. Toj devojci, ona je bila par puta sa ocem, sa majkom i sestra joj je udata u Engleskoj i bila je tamo na lečenju, ništa bolje 4-5 godina, počela i malo sa vidom je bila slabija, onda nije mogla da stoji na nogi uopšte. Znači, od jedne terapije, od 20 minuta, ta devojka je ustala i stajala možda recimo sat vremena sam. I vraćaju se vid i nije mogla da piše, sad piše. Kako doktori objašnjavaju to? Doktori, oni su prvi koji dolaze kod nas, čisto za nepovrate. Znači, kompletno medicinsko osoblje iz Vlasotince, ne kompletno, bukvalno kažem kompletno, ali veliki broj njih dolaze doktori, znači sa hitne, što radi, zbog bubrega, znači sa jednim prijateljem tu u Vlasotincu, zamolio sam se, pošto od bubrega ima kamen, i zamolio samo da dođe Bogdan, ako može da pomogne. On je bio na infuziji i primao injekcije prepodne i popodne, na 12 sati. 10 minuta je držao ruke, znači čovjek je skinuo infuziju i otišao na posao posle sata. Svaka čast. Kao što rekao ste malo čas, prvo je najbitnije, znači škola i igra, Bogdane si dobar, đak, odličan. Da. Aha, imaš drugare tamo? Da. Ćemo da ih pozdravimo? Da. Koje je to odljenje? Prvo 3. Prvo 3, koja je škola? Siniša Janić. Siniša Janić u Vlasotincu? Da. Jao, super, imaš devojku? Da. A čekaj, kaži sad ti meni, kad se držiš devojkom za ruke, mislim, je li njoj vrućina? Da. Jeste, a? Daj mi malo samo energije stavim, treba da izdržim ovu celu emisiju. Jao, tako, super. Nadam se da se vidi ovo. Evo, već mi je bolje. Samo da mi vratiš sat prvo. Hvala ti, skinuo si mi sat. Dobro, odlično, eto vidite, predmeti se stvarno za njega hvataju. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Želimo ti mnogo uspeha prvo u školi. A onda da ovaj dar koji imaš, znači, bukvalno podeliš sa drugima, da pomažeš drugima. Važi. Hvala vam puno još jednom.